O plućima našeg grada brigu vodi javno komunalno preduzeće Standard, sadnjom novog i očuvanjem i negom postojećih drvoreda i parkova. Važan posao u zimskom periodu je orezivanje suvih i oštećenih grana na drvoredima koji u situaciji pojačanog vetra ili većih snežnih nanosa mogu predstavljati ozbiljnu opasnost. Javno komunalno preduzeće Standard u planu svog poslovanja godišnjem uvek ima uređenje drvoreda i održavanje drvoreda po našim ulicama. Trenutno smo počeli radove na uređenju drvoreda sa leve strane ulice Karađorđeve, gde se zbog prethodnog prilično lošeg orezivanja suše grane i to deblje grane. Mi sada orezujemo te suve grane, malo podižemo krošnje gde su se jako spustile zbog bezbednosti obavljanja saobraćaja. Isto tako suvih grana ima iznad parking mesta. Da ne bi došlo do problema i da ne bi naši sugrađani nastradali od tih suvih grana, da ne bi došlo do materijalne štete na kolima, mi uređujemo ovaj drvored i uredit ćemo ga u dužini od pošte do doma zdravlja. Šta su sledeći vaši planovi? Hoće takvog orezivanja biti i u drugim ulicama? Biće svakako. Imamo problema i u ulici Cara Lazara, gde su dosta spuštene krošnje zimzelenog drveća, a videli smo kad je prethodni sneg, onaj teški mokri pao, da je došlo do dosta lomova grana. Tako da ćemo i tamo malo podići krošnje, orezati ono što je iznad saobraćajnica. Uglavnom radi bezbednog i prolaska naših sugrađana i prolaska automobila i kamiona. Ovo zimsko orezivanje suvih grana na drveću, pored veće bezbednosti uličnih šetača i parkiranih automobila, doprineće svakako i lepšem izgledu krošnji na proleće kada sve ozeleni.